delatnosti. I to je bilo reči. Da, uloži neku investiciju u tu firmu. Tek onda firma je njena. U protivnom, privatizacija se poništava. Šta je ona kao uradela? E sad kažu da od toga svega nema ništa. Šta od toga je ona uradela? Ništa. Ima niti privatizacija njena, poništena. Ali ima potpis da je njena firma. Zato očekujemo država da reši. Ona se je prodala, ona treba da reši problem. Ali mi ne znamo, mi nismo videli taj kupoprodajni ugovor, zato ne znamo šta dobro, on se drži. Dobro, idemo u napredak. Sad kažu da država nezavisno, ono što se nam ranije pričali da je prethodna vlast privatizovala i da je to obaveza prethodne vlasti, to su nam ranije govorili, sad govore da nezavisno koja država, koja vlast nije. Mi smo ista država. Ali nije prethodna vlast privatizovala. Nije. Ma ja ne znam ko je privatizovao, ne zanima me nego, samo neka... Maja je bila promjena vlasti, mi smo septembra privatizovali. Oni su bili na vlasti. Oni su bili u bedi. On je rekao početkom godine privatizacija. Septembra je bila privatizacija, a ne početkom godine. Ne, ja samo vidim da je ovde neka Bukljavina...